posle 21. pobjede dođe do opuštanja, s obzirom da smo znali da će večeras biti dodela medalja i pehara. Aleksandra Pešić nije mogla da bude večeras sa nama, što se i osetilo. Imali smo dosta i problema što se tiče treninga, nismo mogli da prisustvujemo sve, ali smo pokazali jednu borbenost večeras, bez obzira što smo izgubile. Dali smo sve od sebe, ekipa na Iše nije tako loša ekipa, mlade su, dobro su komponovana ekipa, igraju stvarno fantastično i svaka im čast. Međutim, moram da kažem da mi pokazujemo jednu borbenost, bez obzira što nam fale neki igrači, i zaslužile smo ovo prvo mesto. Sezona iza nas je protekla fantastično, 21 pobjeda od 22 utakmice, mislim da niko ne može da nam zameri na večerašnjem porazu. Borili smo se tokom ovih 8-10 meseci koliko je bilo i zaslužujemo to prvo mesto. Sledeće godine nas čeka Super B liga. Biće teško, s obzirom da je Super B liga u odnosu na prvu ligu zaista prilično jača. Svaka ekipa će biti kao ova večeras. Pružit ćemo sve od sebe, sledi nam pauza pa pripreme, nadamo se da će finansijska sredstva dozvoliti da dovedemo par pojačanja kako bi mogli da opstanemo u toj Super B ligi, i to je to. Bravo za moje devojke, ponosna sam na njih.